Zbor upozorenja povodom odluke nadležnog ministarstva o prekidu gradnje i svih aktivnosti Kolubare B. Kalenić održan je danas u rudarskom basenu Kolubara u organizaciji sindikata Kolubare. Zboru su prisustvovali rudari Kolubare, Kostolca i zaposleni u tentu. Neposredni povod okupljanja bilo je pismo koje je resorna ministarka Zorana Mihajlović uputila rukovodstvu EPS-a i rudarskog basena Kolubara. Pismo je sindikatu i radnicima dostavio član nadzornog odbora, direktor Srđan Alimpijević. I samim ovim pismom koji on dostavio meni i vama, on je vaš izaslanik i on je u nadzornom odboru ispred redova zaposlenih rudara, termaša i svih naših kolega. On je faktički svoju misiju za ovih prvi mjesec dana odradio. A šta piše u ovom pismu? Većina je vas danas dobila i vi koji ste me zvali i tražili zbor od mene, hvala vam, jer ovo pismo gasi Kolubaru, gasi vaša radna mjesta u Kostolcu, u elektrani Obrenovac, faktički Srbiju dovodi u mrak. Kada je napravljena ova vlada, ja sam kao vaš predstavnik sindikata Kolubare, pozvao ministarku da dođe u Kolubaru. Neka nepisana praksa je bila, pošto vi znate da se ja dugo bavim ovom poslu i na čelu sam vas već decenijama, da ministar rudarstva i energetike prvo dođe u Kolubaru. Gospođa ministarka je obišla sve kompanije, a Kolubara je ostala zadnja rupa na svirali. Ali tako neće biti. Na sastanku u novembru mjesecu, gdje sam i ja prisustvovao i lično sam je pozvao, i u decembru dva puta sam bio u kabinetu, isto sam pozvao preko njenih šefova kabineta da dođe u Kolubaru. Nije se uvažila da dođe u Kolubaru, da sa nama razgovara, mi smo pružili ruku kao i svim ministrima i od danas više nije mjesto Kolubari, sve rampe i sve kapije su za nju zatvorene. Većina od vas zna, a ovdje nema naših kolega možda malo iz distribucija, a vidim da ih ima, njena zla namjera je krenula već izvajanjem distribucija iz EPS-a. Mi smo bili, EPS je bio jedno telo. Izvajanjem distribucije, ona nam je osekla noge. To je uradila smišljeno, mene su izbacili iz pregovaračkog tima, a čovjek koji me izbacio, to je Milan Đorđević, predsjednik sindikata EPS-a. Doneli su paklen plan i delom je ostvaren, ali nije završen. Distribucije, za vašu informaciju, su trebale da izađu iz EPS-a, ali ne na ovakav način. Mi smo imali sastanak prošle godine kod predsjednika Vučića, gdje smo seli sa njim i dogovorili se da ćemo početkom ove godine pričati na tu temu. I njegov stav je bio da distribucije ne mogu da izađu na ovakav način iz EPS-a. Međutim, ona, potpomognuta sa njenim sponzorima, sa njenim ljudima sa strane, je to uradila. I to nije dobro za Elektroprivredu Srbije i tu nije stala. Sljedeće što hoće da nam i čupa srce iz EPS-a, hoće da ugasi Kolubaru, hoće da ugasi Kostolac, a samim tim i naše elektrane u Obrenovcu i u Kostolcu. Došli smo baš sa namjerom ovdje.
na ovo mesto, ovde gde je početa izgradnja ove elektrane Kalenić B. Ovde su naši očevi počeli prve temelje da udaraju za ovu elektranu. Tada kad su oni to radili, i mi sad koji smo ovde prisutni i koji smo rudari Kolubare, smo zvali naš ugalj crno zlato. Ali kako je ona došla, evo nepunih godinu dana, naš ugalj je prljavi lignit. E, neće više biti prljavi lignit, naš ugalj će i dalje služiti i bit će kao garant, garant za naš sistem elektroprivredu, jer ljudi bez uglja nema struje. Šta im je cilj? Svjedoci ste, kako je postala ministarka, da je stalno bila po televizijama, gde je pričala da će da zatvori rudnike za 3 godine. Ja sam tad poručio, pred novu godinu kad sam bio u kabinetu, taj plan neće proći. U ovom pismu, koje je povod ovog zbora, piše neka strategija gde ona planira sa svojim čaušima da nas ugasi od perioda 2021. do 2030. godine. To je neće proći. Evropa je donela zakone gde od 2040. do 2050. znači ući će se u postepeno smanjenje kopanja uglja, znači kao gnjeta za struju, i oni su planirali da to urade i to je dug period i to je možda ok. Ali mi smo zemlja Srbija koja nije u Evropskoj uniji i mi ćemo imati ogromne probleme. Poljaci su u istoj poziciji kao Srbija. Oni proizvode 70% električne energije iz uglja, kao i mi u Srbiji. I oni će u narednim decenijima, znači, povlačiti kredite i oni će uraditi postepen prelazak na, kako oni kažu, zelenu energiju. A šta će Srbija raditi? Srbija ne može to da uradi jer nismo članica Evropske unije. Njen cilj je da povuče ogromne kredite za navodnu tu njenu zelenu energiju i tako da nas još više zarobi i ukopa. To su ogromne pare koje su oni planirali da uzmu kao kredite, a to će vraćati naša pokoljenja. To što ona priča da će da pravi panele, pa ljudi, pa nismo mi Afrika, pa mi nemamo sunčanih dana, znamo svi koliko imamo godini, a pogotovo u zimskom periodu. Pa nam još priča da će da pravi neke elektrane koje će biti najverovatnije gasne elektrane. Ok, treba možda i gas, ali gas nije naš energent. Po studijama koje su radili naši stručnjaci, 2 elektrane, kad bi su radile po 350 megavata, Srbiju bi koštale godišnje 1.300.000.000, a u stvari to bi bio sve na plećima naših građana. I tada struja ne bi bila 5-6 centi, nego bi bila kao u okruženju 15-16 za 20 centi. Što se tiče hidroelektrana, to je možda ok. Mi sad, vi znate, imamo Đerdap, imamo Bajinu Baštu, koje maksimalno daju, i prošle godine su dale 30% električne energije. Znači ona, kako priča da će nas ugasi, trebala je već da napravi jednu Bajinu Baštu i jedan Đerdap. I opet dolazimo na 60% električne energije. Ali ta energija zavisi od prirode i zavisi od Boga. Tu nema sigurnosti. I opet nam fali 40% električne energije. Verovatno bi nadomestila iz uvoza, a to znamo koliko bi koštalo Srbiju, uvoz struje. Mi sad, svih ovih godina imamo dovoljno električne energije iz naših izvora, čak u pojedinim delovima zime uspemo nešto i da izvezemo. Ovde je veliki problem, jer su veliki lobi stali iza nje. Ja sam vam rekao, ja
Vi me većina znate, ovde dugo sam u ovom poslu. Nikada vas nisam izdao i nikada vas neću izdati. Šta je planirano dalje? Ti lobi, na čelu sa njom, ja sam promenio dosta vlada, dosta predsednika zajedno sa vama. Ali ti lobisti su bili, da kažem, po strani i pokušavali da uđu u ovu priču, ali je sad opasan moment, imamo lobistu koji sedi u vladi Republike Srbije, to je Zorana Mihajlović. Ona se hvali da je u Savetu energetske zajednice Evrope, i tačno je, ona, njen prijatelj Slovenac Kopač i ostali lobisti samo rade protiv Srbije, a evo vam primjer. Kosovo, država koja nije priznata u Srbiji, nikad neće biti priznata, ima dve elektrane na ugalj i na njih niko ne više ne vrši pritisak da ugase elektrane. Čak su im dozvolili da prave još jednu elektranu Kosovo C i tu nikakav nije problem. Samo je problem Srbije da nastavi, ovo je nastavak izgradnje Kalenića. E to je nećemo dozvoliti. Poručujemo s ovog skupa ugalj na Kosovu je ugalj još uvijek zemlje Srbije. I bit će. Tako je. Samo za vašu informaciju, većina vas zna, a da vas posjetim, Kolubara je prije 2 godine iskopala 1 milijardu tona uglja, a na Kosovu su rezerve 14 milijardi tona uglja. I vidite šta rade lobisti. Sav problem je u tome. Ja moram još da vam kažem da je ovo ključan moment, ne samo za radna mjesta nas rudara u Kolubari, nego za sve radnike, znači i naših izdvojenih preduzeća i za celu Srbiju. Znači, na našu firmu, na Elektroprivredu je oslonjeno po nekim procenama oko 200.000 ljudi zavisi od Elektroprivrede Srbije. Tako je, puta 3-4 člana porodice, pa to je lako i izračunati. Ja molim, ova slika kad ode u medije, molim građane Srbije da shvate ozbiljnost ovog momenta, jer ovde se ne brane samo radna mjesta Kolubare, Kostolca, elektrana naših, ovde se brani Srbija. Gospodo, ja vas molim, ovaj skup nema veze ni s pozicijom ni s opozicijom i to nas ne interesuje. Ovo je radnički skup rudara, ali vi mora da znate da je predsjednik Vučić dolazio 6 puta u Kolubaru i da je dolazeći u Kolubaru, pogotovo 7. put kada je došao na kop Radljevo i dao garanciju da će Kolubara otvoriti taj kop i da će taj kop biti stup i oslonac u narednim decenijama kopanja uglja, a ujedno taj kop je i zamišljen zbog ove elektrane. I njihov plan je odličan plan, znači zamišljeno da se otvori taj kop, da se zakopa za naredne 2 godine ugalj, ova elektrana da se završi i ova elektrana po svim studijima bi bila najekonomičnija elektrana u Evropi. Vi odlično znate, vi ste ovde rudari, kop je tu na 1,5 km od ove elektrane, znači direktno traka vam vi dolazi ugalj i sipao u elektranu, što je to ogromna prednost ekonomska, a druga i sigurnost. Vi se sećate odlično one godine kad su bili oni strašni mrazevi, kad su nam ledili vozovi, kad smo bili bukvalno pred energetskim kolapsom. A ovo je jedna sigurnost kad imamo trake koje direktno krane u glotu elektrane. Tako da, ko Radljevo bez elektrane ništa ne znači. Ja verujem u rukovodstvo Vučića koje vam je dao reč, ja vas gledam, nemojte to da radite, ja vas to gledam u oči
i od njega ćemo, počnemo reći, tražiti sigurnost, jer ja kao čovjek, kroz sve ove godine, rekao sam, mnogo sam predsjednika prošle vlade, on je čovjek koji nikad do sad nije slagao rudare. U sva vaša razmišljenja politička, ja vas molim danas da to zaboravite. Gospodo, mogu da pričam mnogo dugo, znači vi razumete ovu priču samim vašim prisustvom u ovom broju, vi ste dovoljno rekli. Znači, mi smo zamislili, pošto je kasno vreme bilo, na inicijativu vas rudara, da napravimo jedan manji zbor, pogotovo zbog ovih mera i ovog čuda korone, ali meni je drago što vas vidim u ovom broju i to je podrška ovom našem poslu koji radimo i od koga nećemo odustati. Ja ću sada dam reč mojim kolegama da se oni kratko oblate, a ja ću na kraju izneti zaključak s ovog zbora koji će ići prema državi. Poštovani prijatelji, uvažene kolege, impresivan je pogled sa ove bine. U ovolikom broju skupiti se, u ovom broju skupiti se sa ciljem koji je Pici danas ovdje prezentovao je zaista fantastičan. Ovdje na ovim prostorima gdje danas stojimo pre 35 godina udareni su temelji termoelektrane Kolubare B. Sa ciljem da se nastavi strategija razvoja elektroprivrede, da se u toj strategiji prate potrebe Srbije za potrošnjom električne energije. Punih 20 godina nijedan jedini kapacitet, ni termo, ni hidro, ni bilo koji drugi, osim nekoliko vetrenjača, nije izgrađen u Srbiji. Predvideti da se postojeći kapaciteti gase, a u isto vreme donositi odluku da se obustavi gradnja jednog ovakvog objekta, mislim da se najblaže može nazvati ludost. Danas, reče Pici u jednom trenutku, ne branimo samo naša radna mesta. Danas zaista branimo budućnost naše dece i dece naše dece. Gašenje postrojenja, smanjenje mogućnosti zapošljavanja samo vodi ka tome da će naša deca odlaziti iz Srbije, odlaziti iz svoje zemlje bez ikakve potrebe za tim. Dozvoliti nekom da razvija takvu strategiju koja će na takav način urušavati stabilnost Srbije u smislu energetske zavisnosti, da sutra moramo da uvozimo struju, da sutra moramo da budemo energetski zavisni i da tu struju plaćamo po mnogo skupljoj ceni nego što je to danas. Ja danas pre svega govorim o termoelektrani Kolubari, koja ove godine obeležava 65 godina svoga postojanja. Znači, davne 56. godine 20. oktobra na mrežu je povezan prvi blok od 32 megavata. I dan danas ti blokovi rade. Mislim da je to jedinstven primjer ne u okruženju, nego u Evropi, da postoje blokovi stari 65 godina, autentični iz tog perioda, koji su još uvijek aktivni. To nije slučajno, niti je to zasluga ministara koji su prošli, vlada koji su se smjenjivali, nego ljudi koji u toj elektrani rade. Zahvaljujući svojim znanjem, entuzijazmom i osjećaju pripadnosti elektroprivrede Srbije, ti blokovi danas ispunjavaju one planove koje se od njih očekuju, a čak i preko toga. Mi smo Kolubaru B doživljavali kao neku našu drugu kuću. Pokušavano je da se mnogima ustupi izgradnja ove elektrane, Italijanima i Kinezima i kome već sve. I pre godinu dana je donešena odluka da se nastavi sa gradnjom i aktivnosti su bili vrlo intenzivne na ponovnoj izgradnji, nastavku izgradnje Kolubare B. Da bi se evo sada neposredno pre par dana to potpuno promenilo. Ova Srbija nije njihova, ova EPS nije njihov, on je naš. I ukoliko mi ne budemo to branili na način kako smo danas pokazali da možemo,
oni će uraditi ono što imaju u planu da urade, ne zbog toga što sami tako misle, nego što im to verovatno neko drugi nameće, određeni lobi kojima nije cilj da Srbija bude stabilna, energetski, nego da zavisi od drugih. Mi smo zahvalni rudarima Kolubare, mi smo nekada pripadali, termoelektrana Kolubara je nekada pripadala rudniku Kolubara i bila njen sastavni deo, pa je nekom drugom organizacijom prešla u TENT. Mi se osjećamo zaista da pripadamo vama, kao što svi vi osjećate da pripadate nama. Mi vam iz tog razloga dugujemo ogromnu zahvalnost i očekujemo da, ukoliko bude bilo potrebno da se ova situacija i da se brani termoelektrana Kolubara i termoelektrana Kolubara B i rudnici Kolubare i rudnici Kostolca, da ćemo i dalje biti ovako jedinstveni i snažni. Ja vam se zahvaljujem što ste danas došli. Rudari, srećno! Teško je pričati posle ovakva dva govornika. Prvo što nisam vičan kao oni, drugo što su vi sve rekli. Ono što želim da vam kažem i da skrenem pažnju, od danas pa nadalje, nama je potreban mnogo viši stepen jedinstva i solidarnosti kako bi izašli iz ove situacije. E, upravo zbog toga Kostolac i kostolački radnici su danas ovde, da pružimo podršku našim rudarima i termašima ovde u Kolubari. Danas se svi zajedno borimo ovde, sutra u Kostolcu, preko sutra ne znam na kom drugom mestu. Nije bitno. Hvala puno. Poštovane kolege, Kolubarci, Kostolčani, termoelektraši, dobar dan svima i srećno. Mija Ranković je malo pre rekao, splet okolnosti koje su prethodile po ovom današnjem zboru, kao član nadzornog odbora ispred redova zaposlenih, dobio sam pismo upućeno iz kabineta ministarke Zorane Mihajlović. Pismo koje sam više puta pročitao i sam nisam mogao da verujem. Pismo koje je zahtevalo da se održi nova sednica nadzornog odbora koja je zakazana za sutra, gde je tačka dnevnog reda raspravljanje o prekidu gradnje, započete gradnje termoelektrane i predlog da se razmatra o drugim opcijama. Da li je to na gaz ili već nešto drugo. Ja se iskreno nadam da nikada nećemo doći u tu situaciju da raspravljamo da li će ova termoelektrana ovde promeniti namenu i ići na gaz. Ali nikada. Ja, malo prije Mija i pomenuo, nisam ja želeo da opravdam svoj izbor ovim postupkom u nadzornom odboru. Prije svega ovo je bila moralna moja obaveza. Da kažem, ja sam treća generacija Kolubari koja radi, a četvrtu koju hrani. I nijednog trenutka, bez obzira, pošto ste i čuli na kojem sam mestu, a mnogi znate, nisam razmišljao da li će ostati na tom mestu. Meni je bilo da olakšam svoju dušu, i da dam u ruke gde treba. Ovo nije prvi put da nam se ovako nešto dešava. Nažalost, imao sam čast pre 6 meseci, 7 meseci, više puta da branim ugalj, od raznoraznih udruženja, raznoraznih lobija. Nije mi bilo teško, ali mi je teško što moram da branim ugalj od našeg ministarstva. Ovo nikad nije bilo ovako. U pismu koje smo već uputili ispred inženjera
mnogo ranije, pre nego što se ovo desilo, sluteći da će se ovo desiti, tražili smo i molili sastanak i kod predsjednika, jer smo videli da nemamo prođu u Ministarstvu rudarstva i energetike. Nemamo prođu sa zahtevom, sa pismom koje smo želeli ispred struke da dokažemo da ugalj treba da bude crno-zlato kao što je bio, a ne prljavi energent. I svo ovo vreme, spekulacije koje su po medijama, koštaće nas zbog karbonizacije toliko, koštaće nas zbog karbonizacije toliko, tačno je, ali te kazne koje se spominju i plaše narod da ćemo plaćati, te novce možemo odvojiti pa da se ta karbonizacija smanji, kao i na ovoj termoelektrani da se postavljaju savremeni filteri prilagođeni Evropskoj uniji koja traži to, iako nismo u Evropskoj uniji, ali sposobni smo da mnogo jeftinije to uradimo nego bilo šta drugo. Ispričat ću jednu anegdotu pre neko veče, to jest veče kada sam dobio pismo. Sedeo sam u selu svom i ispričao ovo što vama sad pričam i pismo koje ste pročitali. Jedan brat moj je objasnio na lep način. Da li ovo znači da ja sad imam šumu i ne smijem da je sečem, nego moram da odem da kupim pelet od nekog drugog? Rekao sam mu bukvalno tako. Ali nije samo to. Mi rudari kroz medije se već duže vreme provlačimo i sa našim platama, da su nam velike plate. Nisu velike plate rudarima. Male su plate rudarima. Tako je! Sve ovo što mi radimo, i ne samo rudari, niko neće ovde zameriti, jer prolazeći kroz ovoliku masu ljudi, primetio sam da je Kolubara se složila i stala u sve nas, cela Kolubara, i mnogo mi je drago zbog toga. Sve naše plate su mukom zarađene. I po kiši, i po suncu, i po snegu. Ovo kažem i kao rukovodilac, jer gledam sve to. I sa vama sam non stop. Mi se nadamo da ministarka Zorana Mihajlović će ipak biti drugačijeg razmišljanja i shvatanja posle ovog zbora. Ugalj će se kopati u Kolubari. Ugalja ima u narednih 40 godina. I dokle god ga imamo, treba da radimo i kopamo. Nismo mi ovde samo zbog naših radnih mesta. Nije ovo samo zbor radnika čuvajući svoja radna mesta. Struja koja se bude vozila će biti mnogo skuplja nego struja koja je ovde. A onda će i ostali deo Srbije videti da su ipak rudarima, da su rudari uvek bili u pravu i da su naše plate i vaše plate i svih nas uvek bile zaslužene. Jer onda će videti suštinu svega i šta je ugalj bio. Ovaj zbor je stvarno veličanstven. Ja sam možda po prvi put na bini sa ove strane držeći govor pred zborom. I drago mi je što je ovako. Ja se nadam da će Mija sad reći ono što je zaključak i što su zahtevi i da se više neće biti, da nećemo imati više priliku zbog toga da se skupljamo. Da je ovo dovoljno i jasno znak upozorenja šta može drugo da bude. Hteo bi samo još jednom i da pozdravim i zahvalim se kolegama koji su ostali danas u svom pogonu, na uglju, na vodovodu, u vatrogasnim stanicama, gde su ostali da dežuraju po kopu, jer je ovde stvarno mnogo ljudi. A svakog trenutka, i sada dok pričam, u Ugljeni sistemi i na BTU liniji i BTS liniji rade. I odatle smo dobili podršku za sve ovo. Znači, i na ovom zboru ugalj radi. Ugalj nije stao. I nećemo dati da stane. Evo ga ovde, transparent, ugalj ne smije stati. I neće stati dokle god ga ima. Pozdravljam vas sve, srećno. Da privedemo ovaj zbor kraju, a posle ovakvog veličanstvenog zbora mi moramo da donesemo i neke odluke koje ćemo prezentovati, znači, vladi i gospodinu Vučiću.
Ja moram pre ovih zaključaka da vam kažem, znači nema nikakve tajni, vi ste moji rudari, ja sam na zadnjim izborima stao na čelo liste i nosio listu u celoj Kolubari. Ove turbulencije koje se dešavaju, znači sa vezane sa Zoranom ministarkom Mihajlovićem, moj kolega Đorđević, rekao sam malo pre, otišao je pod njene skute, rekao sam, sa činom izvajanja distribucija i on ne može više da bude vaš predstavnik. Nažalost, uz njega su se priključili pojedini članovi, pogotovo sa Kopova, koji trebaju vas da predstavljaju. Ja sam ih sve pozvao i rekao sam, danas ko nestane na čelo, radnika neće više biti u sindikatu Kolubare. Tražim od vas, kao nosioci liste, da tražimo njih da odmah podnose ostavke, oni ne mogu da budu više vaši predstavnici i da napuste sindikat Kopova i Kolubare. Pošto mi vas predstavljamo, ja vas predstavljam kao nosioci liste, vi ste ti koji se pitate i koji ste glasali, a ovde vas dovoljno ima da dizanim ruku, znači njih sklonimo iz sindikata. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Nema. Hvala vam. Ajmo sada privedemo kraju ovo. Ovaj veličanstveni naš zbor. Gospodo, posle ovog zbora imamo par zahteva. Prvi zahtev, znači uputit ćemo svim organima Republike Srbije. Prvi zahtev je da se nastavi izgradnja elektrane Kalenić B. I nema odustajanja od toga. Jer ovde je uloženo 350 miliona evra. I treba još 300 miliona. Pogledajte šta je ove opreme. To je strašno i koja bi to propast bila za Srbiju. Da zanemarimo sve ono što smo pričali, koja je važnost ove elektrane. Znači, nastavak elektrane, da se nastavi i da se ulaže u naše kopove, u naše postojeće elektrane, da se ova u pismu što piše, ova strategija odmah briše, nema ukidanja uga od 2021. do 2030. Znači, odmah mora to da nestane svih papira. Da pozovemo državu i naše stručnjake, imamo ih mnogo, hvala Bogu, na fakultetima, u akademiji, svi, da oni sednu i da prave strategiju za narednih, da 2040. i 50. godinu, ko što svi rade u Evropi. Oni će proceniti i našeg uglja tačno je neće biti možda za 50 godina. Kolubara ima ispitane rezerve još 50 godina. I doće vreme kad neko mora da razmišlja i našim potomcima i mi nemamo ništa protiv da u tom nekom periodu svakako se izradi neki drugi kapaciteti. Ali ugalj mora da bude oslonac u narednih 30 godina Srbije, jer građani Srbije, još jednom vas molim, ako uglja ne budu imali, ne budu se kopali u Kostolcu i Kolubari, Srbija je u mraku, a sve ostalo će vas koštati po džepu. Sljedeći zahtev, Ani Brnabić, kao predsjednici vlade, da smeni ministarku Zoranu Mihajlović. Ona nas više ne može predstaviti. Za sva ova pitanja i sve ovo što smo pričali i što možda nismo rekli, nismo se setili, tražim hitan sastanak koliko sutra kod predsjednika države Aleksandra Vučića, da mu iznesemo sve ove probleme, da stavimo na sto, da pričamo kao ljudi, a ja verujem njemu, opet kažem verujem, jer dolaskom u Kolubaru svih ovih godina, kako sam ja bio na čelu, nikad nas nije slagao. Otići jedna delegacija rudara, ja se nadam da će nas predsjednik primiti već sutra
shodno njegovim obavezama, znači u toku nedelje sigurno. I posle tog sastanka svi ćete biti obavešteni putem medija naših lokalnih. Dobro ljudi, to je to. Znači idemo u Beograd kao delegacija. Evo ja kao prvo da se zahvalim vama medijima i znam da bi ih mnogo više bilo, jer je bilo baš kratko vrijeme, mi smo vas bukvalno juče popodne pozvali, jer smo došli, da kažem, na ideju posle zahtjeva naših radnika da organizujemo ovaj zbor. Jer vrijeme je mnogo kratko, za utorak je zakazana sednica nadzornog odbora, gdje treba nadzorni odbor da sa ovom podrškom izađe, znači, pred državu. Vi ste vidjeli da je ovo veličanstven zbor bio, ja kao predsjednik sindikata sam iznenađen. Mi smo zamislili da će to biti jedno 150-200 ljudi, pogotovo zbog ovih mera, ali ovo je prosto bilo bukvalno nemoguće sprečiti ovakav dolazak ljudi. Koliko je bilo ljudi? Pa moja procena je bila nekako između 3-4 hiljade ljudi. Šta su konkretni zahtjevi? I samo još da kažemo, ovi su ljudi koji su došli, znači Kolubara nije ugrozila proces proizvodnje, naši proizvodni kapaciteti rade na uglju i sve ono što treba da radi. Ovo su ljudi većinom iz održavanja, znači ljudi iz radionica i oni koji, da kažem, mogli su da imaju ovaj luft od 3-4 sata da dođe na ovaj zbor. Pa zahtjevi su, konkretno, baš smo se skupili na ovo mesto i odavde je sve krenulo, znači povod je bilo pismo koje je poslala ministarka Zorana Mihajlović, direktor EPS-a Miloradu Grčiću, gdje od njega traži da se obustave sve aktivnosti i sve radnje oko baš ove elektrane u Kaleniću, Kolubare B. U ovu elektranu je mnogo uloženo, znači naši, rekao sam, naši dedovi su uložili i oni su počeli. U ovu elektranu uloženo je 350.000 evra i tad, kao što sam rekao, 350 miliona evra. I tada kada je početno, naši dedovi i očevi, kada su to počinjeli, očevi pogotovo, tad je bio ugalj naš crno-zlato. Kako je Zorana Mihajlović došla na čelo ministarstva, ona je prozvala naš ugalj prljav i lignit. E, naš ugalj nije prljav. Ako su naši očevi, ja živim u elektrane u Crljenima, u jednom selu, to je 3 km elektrane, veliki Crljeni, čuli ste malo prije, ta elektrana je najstarija u Srbiji, 65 godina. Moj deda je živo 81 godinu, moj otac 80 godina, ja živim, evo, 60 neku godinu, i nismo pomrli. Tako da, to što oni pričaju, ti lobisti, a ona je opasna lobista, malo pre sam rekao, ja sam prošao sve vlade i predsjednike, dugo sam u ovom poslu, uvek je bilo tih lobista koji su želeli da nam izmeste prekidač iz zemlje Srbije. I zato apelujem na građane naše lepe Srbije, prošli smo mnogo muka, mnogo problema naša zemlja prošla, sankcije, ratove, ali ovo je odbrana, znači Srbije, da ne ostane u mraku. I molim građane da to shvate. Ovde nisu samo odbrana radni mjesta nas, Kolubaraca, Termaša, ovde je odbrana, kao što sam rekao, Srbije, da ne ostane u mraku, a ako se ovo ne odbrani, Srbija će mogu morati doložiti u te njihove kapacitete što ona priča, a poenta je svega, ona želi preko njenih lobija da od Evrope uzme ogromne kredite koji će vraćati naši unuci i pravunuci, a efekt će biti nikakav. Ili ne može da ona priča da će da mi radimo, da dobijemo struju i solarne energije. Pa nismo mi Afrika, nismo mi Kipar. Koliko mi imamo sunčanih dana u zimu kad nam najviše treba struje? Struja iz gasa, elektrana, pa možda jedna. Ja sam malo pre rekao, imaju neki planovi, ja dosta to pratim, gdje se planira, ako dođe od toga se pravi dve gasne elektrane po 350 MW. Naši stručnici su to izračunali da bi Srbiju to koštalo, znači uvoz tog gasa, koji nije naš, pazite, zavisi da li će onaj da strči u Bugarskoj da zavrne ventil ili nekoj zemlji, i to bi naše građane koštalo 1.300.000.000 evra. Šta hoću da kažem, znači sve ostale kombinacije, sve bi puklo po leđima građana. Ili struja ne bi bila kao što je sad 5-6 centi i mi znamo da je struja i to nas, mi radimo ovaj posao, da kažem, boli,
struja je socijala i mora, želi mi ili ne, u svim vladama mora još dugo da bude socijala, jer mi nismo ekonomski sposobni, naši građani platiše, ne mogu da budu, da bi plaćali struju, vi znate, vi ste mediji, pratite struja u okruženju od 14 do 20 centi, ako nas je 5-6 centi. Šta bi radili sa našim ugroženim građanima? To treba država sistematski da radi, znači da te kategorije odvoji, znači da ti ljudi stvarno prežive, a u slučaju da do toga dođe scenarij Zorana Mihajlović, koji njih nema milosti i sentimentalnosti, znači onda neće biti socijala, onda će svi morati da plate. I tada će doći pametna brojila i oni će mangup iz jednog centra da isključe struju. E, to je point. Zna li se kakav je stav rukovodstva EPS-a po ovim pitanjima sa kojima se danas čuje? Vidite, stav rukovodstva EPS-a je isti. I njima je cilj. I njima da se ogradi i da se radi. Znači, tu nema nikakvog problema. Znači, stav generalnog direktora EPS-a Milana Grčić, koji je bio u Kolubari i odlično poznaje Kolubari, iz Kolubara je otišao u EPS, ja nemam dilemu i verujem, znači, da ja i on nemam nikakve razlike u tom stavu. I stav, ja se nadam i verujem i siguran sam predsjednika Vučića isti. Predsjednik, ja sam rekao u početku, ovo nema veze ni s pozicijom i ne želim i vama kažem, novinarima da nas neko vuče, ja sam sve to prošao i 2000. kad sam vodio štrajk u Kolubari i mnogo štrajkova sam ja imao prije toga u Kolubari koji su bili ekonomski i bili su i politički. Ovo stvarno, znači odgovorno tvrdim, nema veze s politikom nikakvom, ja ne želim nikakvu politizaciju ovdje, ovo je čista odbrana naših mjesta i da Srbija ne ostane u mraku. A predsjednik Vučić, znači ja sam imao dosta razgovora sa njim u posjeti, kad bio je 7 puta u Kolubari, ja njemu nikad neću zaboraviti, vi znate, možda su već ljudi zaboravili poplave koje su zadesili u Kolubari kad smo mi izgubili ceo jedan kop tamo u zapad, znači naši bageri se nisu vidjeli, imate svi snimke, ako se sjećate, nisu se vidjeli iz vode. To je bilo drugo jezero u Srbiji, Veštačko jezero u Srbiji, mislim posle Vlasinskog jezera. Zahvaljujući njemu i njegovom angažovanju i zajedno sa nama uspjeli smo da ispumpamo tu vodu i vratili taj kop i taj kop sad proizvodi više od 50% uglja u Kolubar, znači oko 16 miliona tona ide se tamo na zapad. I opet ponavljam, uz veliku angažovanost cijele vlade, a pogotovo njega, mi smo se vratili brzo u život. I on je shvatio da bez uglja nema života u Srbiji. Ja, znači nisam član jedne stranke bio i nikad neću biti, ali što se tiče mog posla, sa svim predsjednicima sam, da li imao čas ili nije to čas, i vlada, sam razgovarao u ovih 25 godina. Predsjednik Vučić je jedan od retkih koji je uvažio sindikat Kolubara. I sve što smo dogovorili do sad ispoštovano, znači od kolektivnog ugovora, dolaskom njegova, evo sad će godinu dana kad je bio otvorio kop Radljevo, puštenje prvi bagra na Lovini da skida ugalj, i u naredne 2-2,5 godine je predviđeno da počne se kopa sa tog kopa koji odavde nema 1,5 km, da se kopa ugalj i da se hrani ova elektrana. I je malo pre sam rekao, to bi bila jedna od najrentabilnijih elektrana. Jer vidite, mi sad kopamo, naši kopovi su prema Ranjacu. Mi prevozimo ugalj po 20 km do Obrenovca sa vozovima. Znate koje je to trošak? To je ogroman trošak. A ova elektrana, kop 1,5 km, 2 trake i direktno sipa elektrane. Ekonomski isplativija je sigurno 25% nego ove elektrane. I drugo je sigurnost, ogromna sigurnost za onaj period zimski, kad je najvažnije, kad nam treba najviše struje, nema šta da zaledi. Mi smo ono imali onaj 2000 koje je bilo 10. kad su bili ono ogromni mazovi, 26 stepeni minut, nama su vozovi. Žabe Kolubara što mogla kopa, ne mogu vozovi da se odvezu do tamo i ne može da se iskipa ugalj, koliko to bilo. A za kojim konkretno zahtjevima tražite zahtjeve? Zahtjev je znači da se nastavi izgradnja ove elektrane, znači nema odustajanja elektrane, da se dalje ulaže u kop Radljevo, koji treba da hrani ovu elektranu, i da sljedeći koji je mogao biti zahtjev, to je da se strategije izbriše ovo što su oni napisali 2021. do 2030. da se bukvalno zatvori ugalj i u Kostolcu i Kolubar. Tamo pišu strategije Evropske unije 2040-50. Ok, slažemo se, s tim se slažemo, ali ovo mora se izbriše i to je ono da kažem što sleće glavu i radnicima i svim građanima Srbije. Znači, ne može Srbija da ostane bez uglja u narednih 9 godina kako je ona planirala. I ostavka Zorana Mihajlović. Koliko će ljudi ostati bez posla? Pa vidite, ostaće u Kolubari, u direktnoj proizvodnji 17.000.
Mi imamo izdvojeno preduzeće, tu je još 7-8 hiljada, a nije to samo radnici. Znate koliko je privreda osvojeno i privatni firmi na EPS-u. To je ogroman broj ljudi, ja mislim da bi to došlo do nekih 200 hiljada, kažem, duša koji bi naši građana ostali bez hleba. To je ekonomski strašna stvar za našu Srbiju, ali opet naglašam, ja garantujem da Srbija ostaje u mraku ako prođe ovaj scenarij. I zahtev je, znači, ministarki Ani Brnabić da ministar Zorana Mihajlović ne može više Rudara da predstavlja u vladi Republike Srbije.